pre svega želili smo da vidimo kako je izvršna vlast ovih 9 meseci, što je zakonska obaveza, trošila svoja sredstva, kako na kapitalne investicije, tako i na robe i usluge i plate i dnevnice i komunalije, a takođe u izveštaj Centra za socijalni rad htjeli smo da vidimo šta je to Centar za socijalni rad uzvečano odradio ovih 6 meseci i njihova zakonska obaveza je da izveštavaju o svom radu i naravno kakav je položaj najugroženije kategorije stanovništva u opštini Zvečan.